Maja, evo da počnemo razgovor sa vama, da se osvrnemo na ovo jučerašnje ročište i neke najnovije informacije koje imamo. Dugo zapravo nismo imali mnogo detalja koje bismo mogli da komentarišemo sa ovog suđenja, budući da dosta toga je zatvoreno za javnost, pa ja i nekako kada krenemo da analiziramo ovu temu, ne znam o čemu možemo pričati, a o čemu ne možemo. Ali evo sad da se držimo ovog veštačenja, zato što neke informacije u vezi sa tim jesu došle u javnost. Kako se nezvanično saznaje, neuropsihijatrskim veštačenjem je utvrđeno da dečak ubica ima amneziju jednog dela svog zločina kada je pucao i ubijao decu iz razreda. Tačnije, posle četvrtog ubistva rečeno je da se on više ničega ne seća. Kako to komentarišete i koliko je značajno samo ovo veštačenje za dalje tog suđenja? Pa veštačenje je prvo značajno pre svega zbog njegovih mentalnih sposobnosti i anomalije između ostalog. Jer zaista deca u nekom mlađem uzrastu, ukoliko u kolektivu koji je zvani porodice nemaju neku određenu dozu sigurnosti i usmeravanja, mogu razviti određene, da kažemo, mentalne disfunkcije koje pomešane sa emotivnim stanjem ili nezadovoljstvom zaista mogu napraviti veliki problem ukoliko se ne prepoznaju na vreme. U slučaju Koste mi, pored određenih anomalija u porodici, imamo zaista veliki broj sati provedenih u jednim, da kažemo, jako nasilnim igricama, jako nasilnom cyber prostoru, ali nije poenta samo igrice koje je on igrao. Poenta je i razgovora i četova koje je on obavljao sa drugim ljudima, decom, razumete, putem tog cyber prostora i putem cijelog tog, da kažemo, gaming prostora. Ono što je jako važno i što je tužno, prepoznaje se jako velika svesnost Kostina, cijele situacije, njegova želja, namera i potpuna spremnost da naškodi svojim drugarima, svojim vršnjacima i to njegovo, ta količina nezadovoljstva, njegovog besa i potpune jedne ravne amplitude bez empatije koja je usmerena ka zločinu koji je uradio, kada je usmerena ka deci i drugarima koje je ubio. Mislim, mi njega ne možemo zvati drugačijim imenom osim ubica. Ali postoji tu jedna metafizika života koja se vodi pod tim mentalnim, da kažemo, disfunkcijama i zbog toga je veštačenje jako važno. U ovom momentu, prateći suđenje i ceo tog suđenja, njegova spremnost, koncentracija, držanja u toku celog procesa, da roditelji postavljaju pitanja, mislim, zaista, taj bol roditelja je neopisiv i pitanja koje one njemu postavljaju samo šire tu bol i ne može se saznati ništa novo i neobično iz cijelog tog procesa, ali to je verovatno ona podsvesna snaga koja je pomešana sa ljutnjom i sa besom i njima je to potrebno, ali u cijelom tom procesu možemo zaključiti o njegove zrelosti. Tako, ta vrsta držanja koncentracije, tolika spremnost na odgovore, način postupanja prilikom postavljanja pitanja i način odgovaranja koji ima određene intenzitete i pauza, samo je dokaz njegove velike koncentracije, spremnost i svesnosti, što se kod dece tog uzrasta retko sreće. Pogotovo kada imate, da kažemo, jednu jako tešku okolnost, a to je da je Kosta dečak ubica, masovni ubica. On je ubio jedno dete. On je ubio zaista veliki broj dece i domara i ranije učiteljicu. Znači, Kosta je dečak ubica, masovni ubica. I verujem da u cijelom njegovom tom mentalnom sklopu koji je doveo do takvog jednog zločina postoji pomešanost disfunkcije iz porodice, da postoji pomešanost zaista primesa koja je tu i okidač jednih nasilničkih igrica koje je on igrao, kontakt i komunikacija sa, da kažemo, brojnim ljudima i decom. Zašto kažem ljudima? Pa iza fotografije i glasa se krije i čovek koji je terorista, da se razumemo. I biološki rat ne podrazumeva samo viruse i tu neku vrstu oružja, već predstavlja i, da kažemo, hodajuće teroriste koji su neočekivani. Šta to znači? Može biti dete, može biti starija osoba, može biti trudnica, razumete? I upravo su i, makar jedan od roditelja ubijene dece najavio i tu mogućnost da će se preispitati upravo sve to što se dešavalo u virtualnom svetu i da se nada da će to dati neki drugi uvid. Ali to je opšte poznato. Frekvencija Jose Silve, za koju svi znaju, je zloupotrebljena i apsolutno je to nešto kada na igrici rade pet psihologa, razumete? Sve ima svoju namenu i sve se može iskoristiti u destruktivne svrhe i to je okida na koji se mora staviti fokus, ali u ovom slučaju zaista kroz svoje iskustvo i konsultacije sa kolegama ovde se vidi mešavina svega pomalo.
Da, a da li ćemo doći do tog odgovora zašto je došlo do ovako velike tragedije i kada je reč o slučaju Rivnikar, ali i kada je reč o slučaju masovnog ubistva u Malom Orašju i Duboni, ta dva slučaja su nekako obeležila sve nas, celo društvo, čini mi se, i ne samo roditelji, naravno ubijene deca žele da znaju to odgovor, taj odgovor na to pitanje, već svi mi kao društvo. Kada je reč o konkretno ovom ročištu, odnosno ovom parničnom postupku, rečeno je da bi mogao da se završi već 11. decembra. Gospodine Roskić, je li to realno vremenski period? Da li će to biti 11. decembar ili ćemo govoriti o nekom periodu možda više, odnosno dalje od 11. septembra, to zaista decembra zaista nije suštinsko pitanje. Suštinsko pitanje, a zarad toga da bi to ljudi razumeli, dakle, ovo je parnični postupak. Pitanje uračunljivosti maloletnog izvršioca se u krivičnom postupku ne postavlja, jer je on krivično neodgovoran. On je dete, dakle, o tome se ne razgovara. Po slovu zakona, on nije izvršio krivično delo, nego delo koje je po zakonu predviđeno kao delo teško ubistvo. Dakle, nisu to samo jezičke nijanse, dakle, u pitanju je suština. Međutim, u parničnom postupku je to pitanje njegove sposobnosti da shvati značaj onoga što čini i da upravlja svojim postupcima je važno. Pojam građansko-pravne odgovornosti je širi od pojma krivično-pravne odgovornosti i sve ovo ima smisla utoliko što će komisija veštaka, a po sastavu komisije vidim da su to zaista naši vrhunski stručnjaci, dakle, ta komisija će dati odgovor na predmetno pitanje. Kakav će to značaj imati eventualno za saznavanje i za odgovor na to iskonsko roditeljsko pitanje zašto se to dogodilo? Zašto su stradala deca ne samo bez razloga, nego i bez ikakvog povoda? Je po mom zaista iskrenom ubeđenju pitanje kojim će se dugo baviti više naučnih disciplina, pre svega psihologije i psihijatrije. Ključni problem kod analize ličnosti ovoga dečaka ubice je zapravo činjenica da je on, evo sada, u uzrastu od 14 godina. Njegova ličnost je u razvoju i psihijatri i psiholozi zapravo kažu da se kvalitetna eventualna dijagnoza njegovog duševnog stanja iz tog razloga i ne može postaviti. Multidisciplinarni pristup će još dugo, dugo, dugo nastojati da nam odgovori na sva ova pitanja, a pre svega na pitanja roditelja stradale dece. Da, ali evo ovo što je Maja pomenula, to je njegov stav prilikom svedočenja i taj odnos koji ima i te pauze koje su svi istakli, to razmišljanje i promišljanje na koji način će odgovoriti. Jel tu ima nečeg višeg od dobre pripreme, čak možda i nekih saveta koje on mogao dobiti, bilo od odbrane advokata, kako god? Ovom dečaku neki posebni saveti, čini mi se, i nisu neophodni. On je potpuno spreman i sposoban da sve predmete svog interesovanja izuči posredstvom raspoloživih društvenih mera, doktora Googla i svega ostalo. Navodno ne bi trebalo da mu bude dostupno u ovom trenutku, ali sigurno mu nije dostupno, ali sve je on to izučio. Vidite, dakle, šta je struktura njegove ličnosti? Svi se bavimo govorom njegovog tela, svi se bavimo dramskim pauzama koje vidimo, koje evidentiramo. Svi se bavimo činjenicom da je optužio svoje roditelje u odnosu na koje, dakle, ne samo da nema nikakvu empatiju, nego čak ni neki normalan odnos nekog razumevanja, potrebe da ih zaštiti na odgovarajući način. Sve su to činjenice, ali su u krivičnom postupku one praktično one ne postoje jer nema krivične odgovornosti. To je činjenica koja konzumira sve ostalo. I koja nas nekako najviše i boli, čini mi se, zato što... Za roditelje stradale dece, ovo pitanje će ostati večno. I kako reče gospođa Maja,
sva ta nastojanja zapravo samo produbljuju njihovu bol, jer odgovore na to pitanje zaista neće skoro biti. Da, ali evo, Maju, spomenula sam i slučaj Malog Orašja i Dubone i upravo tih dana smo komentarisali da li je dakle došlo do nekog kopiranja, do nekog širenja evo ovakvih tragedija u našem društvu. Na sreću, nakon toga nismo imali takve incidente, ali jesmo imali jedno vrlo čudno ponašanje među omladinom koje je eskaliralo. Imali smo situacije da je dečak ubica iz Ribnikara veličan na društvenim mrežama, da su deca njegovo ponašanje hvalila. Imali smo situaciju, evo i nedavno, da je doneta replika pištolja u jednu školu opet u Srbiji. Imali smo nakon toga ubistvo dečaka u Niškoj Banji gde je nožem više puta ubadan. Koliko je sve to zabrinjavajuće? I da li uopšte postoji sada u ovom trenutku način da se tome stane na put? Uključit ćemo uskoro i moju koleginicu iz Sarajeva, zato što ćemo razgovarati dakle, o još jednom incidentu koji se dogodio u jednoj školi u Sarajevu, ali dakle, to je sada već ne samo problem Srbije, već regionalno pitanje u ovom trenutku. Pa verujem da je slučaj Dubonji Orašju sa Urošem bio... da je Ribnikar bio okidač na neki način, mentalni okidač. Jedna jako važna stvar je da i Uroš ima tu neku disfunkciju iz porodice, da se zaista prožima kroz njegovo detinjstvo jako veliki broj, da kažemo, momenata gde se ponašao nasilnički. Pominju se tu i ubistvo životinja, što je potpuno ispravno i tačno. Zaista, među prvima sam bila na mestu zločina, odlazila da razgovaram sa porodicama gospodina Mišu, oca pokojnog Dalibora, lično i poznajem. Vezani smo i nekim rodbinskim vezama, tako da zaista sam upućena u mnogo toga. Neverovatna stvar je sličnost između Koste i Uroša, a o čemu govorim? O samodokazivanju, o samopromociji i o interesovanju da se na neki način bude popularan, pa čak i zločinom. Neverovatna je ta neka, da kažemo, bliskost mentalna između njih dvoje, ali godine govore same za sebe da nisu približnih, da kažemo, godina, da mogu da budu u nekom dogovoru, da mogu da budu u nekom razumevanju ili šta već, ali zaista mislim da je Dubona bila jedan propratni efekat Ribnikara koji je samo ubrzan, je samo proces pre svega i taj jedan okidač koji prati to sve, pa čak i ponašanje Uroša na suđenju prilikom ispitivanja, možete primetiti neke, da kažemo, iste primese i kod Koste, iste načine odgovora, iste načine, da kažemo, ne pravdanja, nego obrazloženja svoga zločina. Tako da, zašto, kada govorimo o vršnjačkom nasilju, uvek nam je fokus na porodici, jer nisu deca tražila nas, mi smo tražili njih. I apsolutno je naša odgovornost da njih izvedemo na put koji ne prave ispravne, dobre ljude. Ne znači da im kupujemo najskuplje, najbolje, jer to njih neće formirati ličnost. Ličnost se formira empatijom, emocijom, razumevanjem, vaspitanjem. I tu smo zaista u tom nekom dosluhu sa školom i sa obrazovanjem, mi vodimo krucijalnu, da kažem, ulogu. Ne može niko da me ubedi da i u slučaju Koste i u slučaju Uroša porodica nije prepoznala neke anomalične negativne pojave u ponašanju. To je jedna vrsta zanemarivanja deteta. Zašto? Svi smo mi roditelji i prepoznajemo naše dete ulaskom na vrata. Da ne govorim o tome da ovakve vrste, da kažemo, zločina prati određena negativna, da kažemo, situacija u ponašanju koja se primećuje pogotovo kod deteta koji ima 13 godina. Da, ali ako ga opteretite sa mnogobrojnim drugim aktivnostima i kako je rekla odbrana okrivljenih u ovom trenutku, da javnost pomalo sada menja teze da su roditelji... Ja se ne slažem sa ti. Znam, to jeste pomalo... Onda bi trebalo svako drugo dete, recimo lično poznajem roditelje koji ne frustriraju svoju decu, ali dete želi na privatni čas engleskog i na fudbal i na odbojku, prosto želi da proba više sportova, odlazi na takmičenje u školi, razumete, da li to znači da svako treće dete u Srbiji treba da ide da puca po školama. Isto tako, jako važan moment je, pa svaki roditelj želi da njegovo dete bude dobar đak, da bude uspešno, da bude dobro. I sada postoji jedan drugi moment kada govorimo o slučaju Koste. Da li su roditelji namenski nametali obaveze edukativne, sportske, školske Kosti da bi imali više vremena oni za sebe, a ne za decu? Razumete, postoji taj moment u društvu gde se nametne previše obaveza detetu i vi samim tim nemate tu, da kažemo, nemate taj uslov da vi provodite previše vremena s njim, imate vremena za svoje obaveze. Postoji to, postoji varijanta koja se zove kompleks.
da roditelji koji nisu dostigli određeni nivo u društvu i koji nisu ispunili neka očekivanja svojih roditelja, to projektuju na svoju decu zarad, da kažemo, neke svoje interakcije u društvu koja će biti pozitivna. I o tome vam govorim jako... Deca postaju trofeji, izgleda. Tako je. Deca postaju monete u brakovima. Čak i u slučajima gde se roditelji takmiče između sebe, gde se roditelji ucenjuju između sebe, najgori su brakovi gde deca služe da bi taj brak opstao. To je klasično monetiranje. Kada su deca u pitanju. I na štetu dece, sa evo ovako ekstremno. I posle se pitamo odakle nastaje vršičko nasilje. Dete koje nije rođeno iz ljubavi, koje nije dobilo dovoljnu količinu ljubavi, neće umeti da je pruži drugome. Da, ajde evo sada da uključimo i moju koleginicu iz Sarajeva povodom vesti da je u dvorištu Srednje metaloške škole u Sarajevu u Pusnjevi jedan učenik povređen. U program uključujemo Slađanu Jašarević, novinarku. Slađana, šta se to tačno dogodilo? Kako se odigrao ceo incident i koji su najnoviji detalji ovog slučaja? Dobro jutro. Pa ne znamo, nemamo puno više informacija nego što smo imali juče. U pitanju su dva maloljetnika i ovaj dječak koji je pucao i ovaj koji je ranjen, tako da su sve informacije nisu dostupne javnosti. Ono što se sigurno zna jeste da je učenik prvog razredna srednje mašinske škole, znači nekih 15-16 godina, pucao na učenika trećeg razreda metalske škole. Dvije su škole u pitanju, znači tehnička škola četvorogodišnja i metalska ili trogodišnji zanati. Najvjerovatnije, ovo je nepotvrđena informacija, da se radi o vršnjačkom nasilju, da je učenik trpio nasilje, ovaj učenik koji je pucao, što naravno nije opravdanje zašto je on upotrebio vatreno oružje da bi se na neki način odbranio ili vratio. Znači, jedino što je poznato da je učenik prvog razreda tehničke škole pucao na učenika trećeg razreda metalske škole. Učenik je priveden koji je pucao, kod njega je nađeno oružje. Dječak na kojeg je pucano, na svu sreću, nije teško povrijeđen. U pitanju je ranjavanje u nogu i nakon što je zbrinut u medicinskoj ustanovi, pušten je na kućno liječenje. E sad kreću ona dešavanja, saopštenje MUP-a, saopštenje Ministarstva prosvete, da se obrati pažnja na vršnjačko nasilje, da se učenicima koji su prisustvovali, to se desilo u školskom dvorištu, pruži neophodna psihološka pomoć. Postavlja se pitanje šta se radilo ranije, da li je to vršnjačko nasilje, ako je bilo u pitanju, kažem, vršnjačko nasilje kao povod za tu pucnjavu, da li je ranije prijavljeno, da li se nešto po tom pitanju poduzelo i ako nije, zašto se nije poduzelo. E da, a možda je malo kasno za te vrste razgovora. Očito su se neki koraci preskočili kada se došlo do ovog scenarija, a nažalost i gorih i ovde i u Srbiji. Hvala Slađana mnogo na izdvojenom vremenu za ovo uključenje, informacije koje ste podelili sa našim gledalcima. I onda, gospodine Roskiću, evo ja ponovo moram se vratim na pitanje zakona i ono o čemu ste vi govorili, a to je da maloletna lica nisu odgovorna u tom smislu za krivično delo, a kada mi imamo problem ovolikih razmera, ne samo u Srbiji, već i u regionu, šta je potrebno učiniti? Potrebno je zaista kvalitetno osmisliti nova rešenja. Očigledno je da naša deca brže izrastaju, znaju više, imaju više mogućnosti za edukacije i saznavanja. Dakle, taj kognitivni svet je njima dostupniji. Jedno od mogućih rešenja je snižavanje starosne granice za krivičnu odgovornost. Takvi primjeri postoje u svetu. Ja, međutim, na bazi ličnog iskustva iz oblasti pravosudne, a koja je vezana za kriminalitet, nisam siguran da je to pametno rešenje. Dakle, spustiti starosnu granicu na 12 godina znači otvoriti prostor da nakon kažnjavanja, nakon određivanja nekakve sankcije, zapravo pomognemo u regrutaciji novih izvršilaca najčešće težih krivičnih dela od onih koja su već izvršena. Meni se čini da je potrebno osmisliti zakonsko rešenje u kojem će svaki konkretan slučaj biti razmatran sam za sebe. Dakle, ako imamo maloletnog učinioca krivičnog dela, potrebno je kroz odgovarajuću zakonodavnu tehniku osmisliti kvalitetan sistem za izučavanje ličnosti tog maloletnika, pa proceniti da li je maloletni izvršilac u
slučaju osnovne škole Ribnikar svojim statusom svoje ličnosti prevazišao svoj kalendarski uzrast. Da li je on po nekom nivou sobstvene zrelosti, po fondu nekakvih svojih znanja, zapravo svestan onoga što je učinio i svestan posljednje. Šta bi nam to saznanje donelo? Mogućnost da ga krivično gonimo. A to bi, što se generalne prevencije tiče, onemogućilo neke nove maloletne izvršioce koji će se takođe informisati preko interneta i svega ostalog, pa će videti da bez obzira na starost od 12 godina da je određena ozbiljna krivična sankcija, pa bi trebalo da po tom principu generalne prevencije iskaže odgovarajuću uzdržanost i da kritički sagledava sopstvene postupke. U ovakvom trenutnom stanju, ako bi neko sa sličnom idejom krenuo da googla, na primjer, evo konkretno ovaj slučaj, čini mi se da baš i ne bi bio zaustavljen u toj svojoj nameri, jer mi ovde imamo, dakle, odgovornost roditelja sa... Pa, mogu slobodno reći, niskim kaznama. U ovom trenutku ne, ali ako bismo napravili ovakav mehanizam, pa bi dečaku ili devojčici koji se informiše bilo jasno da to što ima 12 godina ne znači da neće biti krivično odgovorno. Ali onda bi već trebalo da se radi na tome. Ali, pazite, ništa ja novo nisam izmislio. Takvi sistemi postoje u svetu. Anglosaksonci to primenjuju. Svaki... Dakle, dečak izvršio krivično delo, mi ga veštačimo, dođu psihijatri i psihologi. Kažu, ovaj dečak ima 12 godina, ali je njegova zrelost na nivou dečaka od 17. Dakle, moguće je promeniti. Majo, nisam se slučajno dotakla u jednom od prethodnih pitanja i slučaja iz Niške banje, zato što imali smo informacije takođe prethodnih dana da je Centar za socijalni rad iz Niša pokrenuo postupak za oduzimanje starateljstva roditeljima 13-godišnjeg dečaka koji je u Niškoj banji sa 37 uboda nožem usmrtio vršnjaka. Je li nam poznato koje su to situacije kada evo Centar za socijalni rad ovako reaguje i onda jedno logično pitanje zašto nije bio isti slučaj sa dečakom ubica iz Ribnikara? Znate kako nasilje na decu ima više nivoa. I ne mora da znači da je uvek prepoznatljivo i da je uvek prijavljivo. Da bi neko prijavio mora da čuje. Nasilje nad decom nekada se i ne čuje, dovoljno, ne čuje ga druga osoba da može da odreaguje. Kada govorimo i o slučaju iz Niša, znate kako, deca koja su, da kažemo, žrtve nasilja od strane roditelja, mislim, jako je nezahvalno pričati o nasilju u porodici, jako je nezahvalno iz kog razloga šta će javnost razumeti, nije sve nasilje. Ali kada govorimo sada o fiktivnim slučajima koji su prouzrokovali neke neželjene situacije, fizičko i psihičko nasilje, zaista. I u nekim situacijama psihičko nasilje je daleko gore, gde se detetu unižava samopouzdanje, gde se dovodi u situaciju da se on ne osjeća vrednim, da se ne osjeća voljenim, da zaista se pravi taj neki... Opet se vraćam na mentalni sklop. Psihičko nasilje najveću štetu pravi malim mozgovima naše dece. Fizičko nasilje ostavlja vidljive masnice, udarce i da kažemo te neke povrede, a psihičko nasilje ostavlja nevidljive povrede okom, ali i te kako u kasnijem odrastanju one izađu iz te Pandorine kutije na površinu. I moramo biti jako obazrivi jer smo u celom tom, da kažemo, u toj primesi vršnjačkog nasilja, nasilja u porodici, mi bi zaista pomešali neke precizne stvari koje se zovu vaspitanje, gde morate biti oštri ka detetu, gde morate postaviti granice. I onda smo zaista napravili jedan potpuni kolaps. I sve je to posljedica lošeg objašnjavanja, loše te raščlanjenosti, šta je koja vrsta nasilja, šta je vaspitna metoda i došli smo do toga da ni nastavnik, ni učitelj u školi ne može da povisi ton, da upozori dete, da ga, da kažemo, neki način kazni, jer će se i to kategorisati kao nasilje. Došli smo do toga da nam deca izlaze sa časa i lupaju vrat nastavniku, da nastavnika gađaju hemijskom olovkom ili sveskom. I baš u celom tom, da kažemo, procesu zvanom nasilje, mi smo napravili kolaps. I na nama je sada zadatak da postavimo stvari na svoje mesto, baš da ne bi dolazilo do situacija
koje će za sve imati opravdanje nasilju u porodici. Dobra, ali Centar za socijalni rad i njegova uloga uopšte u našem društvu je nešto što je takođe vrlo često, makar ovde kod nas u studiju, bilo povod za razgovor, pa i preispitivanje i da li je to sad postao samo jedan birokratski posao gde se radi. To ne sme da postane tako. Ali ne sme, da, to je suština. Pre svega, socijalna služba zahteva kadrove kao što su psiholozi, terapeuti, zaista jedna stručna struka koja će proceniti u kom intenzitetu je koje dete ugroženo i na koji način je njemu narušena bezbednost. Mislim da zaista moramo staviti fokuse na Centar za socijalni rad. Manja kadrova uzima danak. Upravo tako. I to vidimo na primjeru škola također, gde smo u povodu ovih slučajeva komentarisali kako smo u sa psiholozima, pedagozima i koliko ih je sad uopšte potrebno za problem ovih razmera. Samo još kratko, evo, gospodine Roskiću, se zadržimo na pitanju o suđenja porodici Kecmanović. Na samom početku suđenja Marina Ivelja, koja zastupa porodicu Kecmanović, zatražila je dopunu veštačenja. Šta to zapravo znači? Na koju kartu onda odbrana igra u ovom trenutku? Da li je to zapravo samo reč o produžavanju ovog postupka? Zastupnica tužene porodice je zahtevala lični uvid u dokumentaciju koja je poslužila kao osnova za veštačenje. Radi se o dokumentaciji koja je sačinjena tog 3. maja, dakle prilikom prve analize ličnosti maloletnog izvršioca. To je jedan rutinski postupak. Znate, lekari su dužni da leče bez obzira što raspolažu indicijama o tome da će ishod kod pacijenta biti smrtan. Advokat, zastupnik ima obavezu i pred sobom i pred profesijom da čini sve što je moguće da bi se zakonska prava tuženih ili okrivljenih zaštitila, ne braneći pritom ni izvršeno delo, ali zahtevajući da se poštuju zakonska pravila. To je suština zastupničke profesije. I ona s punim pravom, koleginica Ivelja, zahteva da to pogleda, jer hoće da ličnom analizom eventualno formuliše još neko pitanje, zamoli za neko dopunsko objašnjenje i tako dalje. I dobro, pratit ćemo svakako i dalje sve detalje ovog slučaja, pre svega zbog velikog interesovanja i javnosti, a i zato što svi negde očekujemo nekakav adekvatan pravni epilog i u vezi sa tim. I samo za kraj našeg razgovora, čuli smo jedna od tema na samom početku naše redakcije, da je u Beogradu otkrivena nova velika prevara. Sumnja se da je ukradeno najmanje 300 miliona evra. Naime, ministar policije Ivica Dačić izjavio da je u zajedničkoj akciji Višeg javnog tužilaštva, posebnog odeljenja za borbu protiv visokotehnološkog kriminala i službe za borbu protiv visokotehnološkog kriminala Uprave za tehniku, razbijen međunarodni lanac internet prevara putem takozvanih kriptovaluta. Pričali smo dosta o kriptovalutama, nisam sigurna i dalje koliko je našoj javnosti jasno zapravo kako taj sistem funkcioniše, ali je činjenica dakle da je sada i to otišlo u kriminalne tokove. Kako vi ocenjujete? Pa nije sada, već je zloupotrebljeno. Da, što god nastane u ljudskom društvu ima svoj kontrapandan u zloupotrebi. Pa takav je slučaj i sa kriptovalutama. Uprava za visokotehnološki kriminal kao deo policijske službe i deo tužilaštva koji se time bavi je očigledno razvio slučaj u ovoj situaciji kada je 300 miliona eura pozamašna suma. Problem je u tome što su takvi lanci, dakle gde god su digitalne prevare u pitanju, redovno se radi o međunarodnoj komponenti. Dakle, to se na drugoj strani, presecanje takvih lanaca je zapravo policijska i tužilačka borba na planu ekonomske bezbednosti. Koliko mi o kriptovalutama kao društvo znamo, verovatno vrlo malo. Da. Ali verujte mi da oni koji to znaju, oni to znaju odlično. Da, ali upravo to neznanje je zloupotrebljeno ovde zato što je reč o call centrima koji pozivaju na investiranje u kriptovalutama i onda to na taj način. Objašnjavajući, odrađujući taj marketinški deo, nudeći laku zaradu, nudeći bogatstvo preko noći i tako dalje. Dakle, kriptovalute i marifetluci s tim u vezi uvek u sebi sadrže elemente prevare, ali takve elemente vidimo u čitavom nizu drugih dela. Dakle, od platnih kartica pa
pa redu. Dobro, ali kada je reč konkretno o kriptovalutama, da li postoji mogućnost da se zapravo to iskoristi za neku vrstu pranja novca i kako se onda ti ekonomski tokovi mogu ispratiti? Jel mogu uopšte? Kako da ne? Mogu. To je jedan od težih poslova kad su u pitanju istrage, ali postoje stručnjaci koji prateći tokove novca. Novac je najteže pratiti na jednoj strani, a na drugoj strani kad uočite njegov tok, novac nema boju i to jako otežava celu stvar. Ali kad ga jednom uočite, uporno prateći tok od tačke A do tačke B do tačke C, dakle preko državnih granica, preko nacionalnih granica, čak i preko granica kontinentalnih, moguće je ustanoviti. Dobro, hvala vam najlepše što ste bili gosti redakcije ovoga jutra.